Dobroveče. Verujem da većina vas ne zna šta su nezavedene ili nesvesne uspomene. Otac psihoanalize, Sigmund Freud, objašnjavao je da takve uspomene, posebno one vezane za traumatske događaje, mogu da utiču na svest i ponašanje pojedinca. Dovoljno je da vam kažem, naredne dve nedelje su ključne i to vas automatski asocira na vreme COVID-a kada smo bili suočeni sa nečim što svet pre toga nije poznavao. U političkom smislu može se sada reći naredna dva dana su ključna, jer nas upravo u narednih 48 sati očekuju dva skupa. U petak se održava skup Nade na koji poziva predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, dok je u subotu protest pod nazivom Srbija protiv nasilja. Volim kada sa gostima mogu da razgovaram o tome šta nas čeka sutra, da analiziram događaje kako bih vam pružila priliku da sami steknete utisak šta je to što se nalazi pred nama. Od mojih večerašnjih gosti očekujem upravo to, jer me zanima šta će se posle dva najavljena skupa u Beogradu dešavati. U studiju Euronewsa su Ljiljana Smajlović, novinarka i kolumnistkinja Nedeljnika i medijski politički konsultant Nikola Tomić. Dobar večer. Hvala vam što govorite za Euronews. Pa evo, u Beogradu se danas održava litije, mislim da još uvek nisu završene. Kao što sam rekla, u najavi sutra je skup Nade, u subotu protest protiv nasilja. Dakle, evo, pitanje za oboje, šta se dešava u nedelju? Dakle, šta očekujete da će biti epilog ova dva skupa, Nikola? U nedelju će političari sumirati kako je prošla petak i subota, a građani će na društvenim mrežama da dižu revolucije ili da protestuju protiv dizanja revolucije. I onda će se čekati naredni petak ili nešto novo što će političari već isplanirati. Dakle, kao i 99% dešavanja koje se prognozira i najavljuju kao dan D, ovo neće biti dan D, ali je definitivno da naše celokupno društvo i naša politička scena prolaze kroz neku vrstu, hajde da se tako izrazim, posttraumatskog šoka zbog onoga što možemo slobodno nazvati nacionalnom tragedijom koja se dogodila 3. i 4. maja i da to zaista utiče na ponašanje i političkih aktera i građana i oni koji su aktivni politički kao simpatizeri i aktivisti, tako i oni koji nisu bili zainteresovani toliko za politiku. I to jedno vrsto stanje prolongiranog šoka, evo, traje do danas. Čini mi se, političari su vrlo brzo izašli iz toga šoka. To je jedan drugi par rukava koji ću rado pomenuti kasnije. Ali deluje mi, jako je bilo ideja upotrebe nasilja na ovaj ili onaj način, da se to prevazišlo i da sad ulazimo u jedan ipak malo kompleksniji politički period. Pričat ćemo naravno o tome. Ljiljo, kako je vaše mišljenje? Ja se u osnovi slažem. Znači, u nedelju je bitka za interpretaciju koja je kako prošao. Odlično rečeno. Da, ali hoće li recimo ova dva događaja možda dodatno podeliti društvo? Hoće li se povećati tenzije? Pa hoće, pa veća će se. Ali znate šta, ja nisam od onih ljudi koji misle da ne sme da se deli društvo. Sme društvo da se deli. Zato postoje političke partije. Mi se delimo jer imamo drugačija politička mišljenja. Ono što je strašno, to je kad ti označavaš onu drugu stranu. Mi smo protiv nasilja, oni su za nasilje. Mi smo dobri, a oni su zli. Jer, znate, kad demonizuješ svoje protivnike političke, ti u stvari unapred kažeš ne moramo da vodimo računa ni da li govorimo istinu, ne moramo da se pridržavamo nikakvih moralnih normi. E to je strašno za stanje jednog društva i to utiče i od ozgo, utiče i od ozgo, zato što ovi od ozgo traže da jače, brže, bolje, vatrenije, ljudi su više uzbuđeni ako je neko oštriji. I tako da je ovo loše, ali ja ne želim da kažem loše je što ljudi izlaze na ulicu da se bore za svoje mišljenje, nije loše, ima opozicija u inicijativi, Vučić hoće da preuzme tu inicijativu, u principu obe strane imaju pravo da se bore. Da, baš sam slušala i politikologa Mladena Mrdalja koji kaže da je dobro što postoje te podele, da nije kao u nekim zemljama, pa je naveo Severnu Koreju gde postoji jednoumlje, gde onda kada postoji jednoumlje, onda se slabo misli. I da zapravo ovdje se sad pokazuje da to ipak postoji.
Ma znate šta, ja mislim da je jednoumlje potpuna izmišljotina i da nije bilo jednoumlja ni u komunizmu kod nas. Ali u redu, stvarno se ljudima mora govoriti, nismo mi dužni da se ujedinimo ako mislimo drugačije. Znači, nije problem u tome što mi mislimo drugačije, nije problem ni u tome što radikalno drugačije vidimo svoje interese. Ali šta jeste problem? Šta je uzrok tenzije u društvu? To je pitanje za vas, Nikola. Dobro, pa... Ne, recite. Pa, mislim, uzrok je tenzija što je politika se sada vodi ovako kako se vodi. To ima veze sa društvenim mrežama, to ima veze sa tim podelom između elite i plebsa. Kod nas jedna elita koja je izgubila svoje pozicije i privilegije davno i ne može da veruje da ovoliko joj treba da se vrati, jer obično, znate, u društvima stvarno nešto smenjuju one stranke, pa se to popusti ta napetost, a ovde ovo dugo kuva u jednom delu društva koje sebe smatra apsolutno elitnim i da je zaslužilo i da je pozvano da vodi, a vode neki drugi koje oni proglašavaju nekompetentnim, nesposobnim i tako. I onda to njihove simpatizere ispunjava tim besom da im je nešto oduzeto. Da umjesto da mi vladamo, pogledaj ko vlada i ta... Ja mislim da je najgore ovo, to kad ti počneš da iz političkih razlika svoje protivnike zoveš ili Hitlerom ili zlom, pa da oteramo zlo. Kad ljudi čuju zlo i kad misle da treba da izađu na ulicu da se bore protiv zla, to je već jedna ozbiljna, opasna radikalizacija. Nikola, kako je vaš stav? Šta je to što podiže tenziju u društvu, ali čini mi se da je sa jedne i sa druge strane ima upotreba tih? Uzroci su kompleksni, ali ono što nam nedostaje, bar prema mojom mišljenju, i mislim da neću preterati kada kažem, fali nam ljudskosti, fali nam ljudskog ponašanja. Šta to znači? Dakle, vi vidite spremnost i sa jedne i sa druge strane neko kaže, evo, pružam ruku. Fali nam svest da smo mi svi deo jedne zajednice. Fali nam svest da je Srbija manja od velikog broja gradova na svetu. Da smo svi mi jedna zajednica. I, nažalost, tragično je da nas ova nacionalna tragedija tome, bar za sada, nije naučila. Da bar budemo, što bi se reklo, ljudi jedni prema drugima. Da ne budemo zveri jedni prema drugima. Da ne želimo zlo nekome s kim se ne slažemo. Ljilja i ja sigurno u mnogim stvarima ne slažemo. Ideološki, Rusija, EU, ovo ono. Nikada nema tu M od mržnje, ne daj Bože, ili odsustva razgovora. Fali nam pristojnosti. Fali nam elementarne pristojnosti. Jel poštujemo različitost mišljenja? Jel uvažavamo ili želimo da nametnemo svoje? Ima ljudi. Nije sve crno, naravno. Nije sve crno. Postoje i televizijski programi i pojedinci koji pokušavaju da na neki način da se normalno ponašaju. Međutim, destrukcija je, odnosno glasovi destrukcije, su neretko glasniji od glasova normalnosti. Ostrašćenosti su neretko, ako ne i po pravilu, jače od racionalnosti i od zdravog razuma. I kada to imamo posebno u ovom posttraumatskom periodu, to još više dominira. Meni se bar jednom dnevno, da budem potpuno iskren, prevrne stomak kada vidim, a kakvi jednom dnevno, više, češće, kada vidim šta ljudi na račun drugih ljudi izgovaraju, samo zato jer im se ne sviđa nešto što taj drugi kaže ili misli. Ali evo, htjela sam to da vas pitam, ali vidite tu spremnost da jedna od strana pruži ruku ovoj drugoj i da kaže, hajde da se dogovorimo, hajde da sednemo, ovo više ne ide ovako. Iskrenu spremnost ne vidim. Vidim signale koji mogu biti ohrabrujući. Vidim signale koji mogu biti u ovom trenutku sa strane vlasti pre svega, međutim sa zakašnjenjem izvesnim. Kada gledamo period od ovih 20 i par dana, po meni vlast je bar dve nedelje od toga se vrlo pogrešno ponašala u komunikaciji. Pre svega, mogu bih o tome da naširoko pričam šta su grešili, ali su
ne samo činili štetu sebi, time što su svojim greškama mobilisali sve vreme drugu stranu, već su i doprinosili jednom pojačavanju tenzija u društvu. S druge strane, vi imate deo opozicionih medija i deo opozicionih stranaka koji vrlo sračunato, hladnokrvno, strateški promišljeno truju javnost, ne iz dana u dan, iz sata i sat, iz sata u sat. Postoje glasovi koji se razlikuju, ali šta se onda desi? Pa evo, Dejana Bulatovića danas u parlamentu, njegove dojučerašnje kolege vređaju i zvižde mu kada proba da nešto drugačije kaže. S tim što postoji veliki broj normalnih ljudi sa obe strane. Samo ti normalni ljudi treba da nađu snagu u sebi i oko sebe, da racionalizuju svoje ponašanje i da probaju da nađu neku vrstu normalnog dijaloga sa drugom stranom. Evo šta je, na primer, i tu ću da skratim svoj odgovor, je bio odličan primer, dijalog premijerke Brnabić sa Sandom Rašković Ivić u parlamentu. To je, recimo, jedan dobar primer kako bi stvari mogle da funkcionišu. A zašto ne funkcionišu tako? Jer imate jedan ubrzani lanac akcije i reakcije. U ovom slučaju, koji traje od, i tužno je ovo, greota je za ovo društvo, što taj lanac akcije i reakcije traje od 3. maja u 10 sati prepodne. I jedni vuku druge. I vlast, znači opozicija, je žestoko krenula odmah, što oni lično, što preko svojih aktivista, a vlast je sebe instinktivno počela da se ponaša agresivno-defanzivno. I onda jedno vuče drugo, jedno vuče drugo, ko je prvi krenuo i ko je više kriv. I eto. I ko više tuguje, yes. Čije su suze zakasnjela. Yes. Ali zašto je vladajućoj većini, Ljiljo, potreban ovaj skup? Pa ja mislim, evo, iz ovih razloga da nekako preuzmu inicijativu, da pokažu da su tu, da mogu. Obično u političkim krizama, znate, vi idete ili idete na izbore, na primjer, zato što mislite da ćete lako da pobedite i da imate većinu, ili idete na izbore da dokažete da je legitimitet kod vas. Znači, kad se ovoliko ljudi izađe na ulice, to je osporavanje, ozbiljno osporavanje legitimiteta vlasti. Ona mora da pokaže da ona ima legitimitet i da ona ima većinu. Jedan od načina je veliki skup, drugi su možda vanredni izbori. Ono što je, ja mislim da je u pravu Nikola kad kaže da je bilo nečeg agresivnog u reakciji ili da li pasivno-agresivnog, nije bitno. Bile su neke taktičke greške. Aleksandar Vučić je uradio ono što je uradio i kad je bilo ono 1 od 5 miliona, kad je rekao da vas ovde dođe koliko hoćete, ja vam ne bi tu učinio ustupak. Ovde ono insistiranje, bilo ih je samo 9000, samo 9000. Pa to bi i mene natralo da kažem, pa čekaj, sad ćeš da vidiš, sad će nas biti 20000. Ti brojevi ljudi, koliko ljudi na ulicama, je li od toga zavisi šta će se dešavati u narednih nekoliko meseci u političkom smislu? I svi koji vam govore, nevažno je koliko izašlo, to su stvarno lažovi, znate, koji se brinu da njihovih nije dovoljno izašlo na ulice. To je najvažnije to. Znate, sad, evo, sramota me što to nisam proverila, ne mogu da se setim. Sad sam se setila zašto dođe do sukoba. Ono kad Tukidid kaže zašto je došlo do rata između Atine i Sparte. Pa zato što je jedan grad mislio da možda bi sad, da je dovoljno ojačao da pobedi onog drugog. E, to se desilo. Izašlo je dovoljno ljudi i opozicija je logično pomislila, čekaj, ovo nam je šansa. Onaj nesrećni novinar iz Kragujevca, kako je on to formulisao na Twitteru? Da. Dobro, nećemo mu ime pominjati, ali u stvari njemu je to izletelo. On je rekao, ova deca mrtva su nam pružila šansu. Znate, ova deca su... E, pa dobro, na neki način ukazala se ta posttraumatski šok. U svakom slučaju, ta se prilika se ukazala. Kad se ta prilika ukaže, pa čekajte, jel biste vi, ne biste pokušali da na tom talasu dižete indignaciju ljudi
i da se bunite. Šta drugo? I dobro, kako vam deluju sad ti zahtevi opoziciji, to ako je sad osetila opozicija da je na tom talasu? Evo sad sam se sjetila, nas dve smo, ja sam bila kod vas gost kad je bio Savo Manojlović, ono taman kad je pobedio Aleksandra Vučića, ja sam to tako formulisala tada. Ali smo pričali kako je to bilo iz onih priručnika. Njegov je protest bio iz onih priručnika koje na Harvardu i onih školama gde mi šaljemo ono mlade lidere i tako dalje u Ameriku da ih uče na onim. Dakle, formulišeš jedan cilj ili dva najviše, držiš se samo toga, nikad ne menjaš ciljeve, uzmeš jedan ostvarljiv cilj da na njemu pokažeš da možeš da pobediš na nečemu. Ta jedna pobeda stvara, može da stvori momentum. U onom slučaju nije, zato što je vlast, po mom mišljenju, dovoljno brzo reagovala, a i primetila da joj je to počelo da zadire u bazu. Znate, ono što je važno, da li vam u bazu zadire neki protest i da li, kako reaguje vaša baza. Prema tome, ovde kako su ovde ciljevi? Dakle, kako je bilo? Jesu oni to sada po tom principu? Ovo je sve obrnuto. Znači, mnoštvo ciljeva, mnoštvo ljudi. Ono teško je ono, sad ja ne bih umela da ih izrecitujem. Sve dobro, sad smo ih svi naučili. Ali otprilike ono moraš da čitaš koji su sve naši zahtevi. E sad, to je sve suprotno onom priručniku koji je Savo Manojlović potvrdio da je znao, da je čitao, da je upoznat. To je ono kako se stvara društveni pokret i kako jača društveni pokret. Ovde nije tako urađeno i ja ne razumem uopšte zašto. Kao što me ne razumem zašto su počeli da napadaju crkvu. To je stvarno, čini mi se da je Vuk Jeremić to rekao. Nisam poslušala da proveravam. Čekaj, hoćeš da napraviš veliki narodni pokret? Jedna od prvih stvari koje uradiš, kreneš da napadaš patrijarha. Meni je to neshvatljivo. Koliko god oni stalno brinu kako je vlast iracionalna i tako dalje, ovo meni nije sasvim jasno. Kako vama deluje, Nikola, dakle, ponašanje opozicije? Da li su sad osetili da je ovo njihov trenutak i kako vam deluju ti zahtevi njihovi? Ovo oko baze što je Ljilja pomenula, ponašanje provladinih medija u prvih par nedelja ovoga što se dešava pre svega, kao i političara vlasti u velikoj meri, je upravo bilo to učvršćivanje sopstvene baze, da ne bi krenulo da se rasipa, da se ne bi desilo ono što je krenulo da se dešava oko Rio Tinta, gde takođe zahtevi nisu imali nikakve veze sa ekologijom. Dakle, samo jedan zahtev i moglo ga se ispuniti. Ali samo da podsetim, ni ti zahtevi nisu imali veze sa ekologijom. Po meni ni sa zdravim razumom, ali okej, možda grešim. Čekaj, da se prestane sa zakon o oduzimanju imovine. A dobro, kako vam deluju sad ovi zahtevi? Međutim, nisu bili svesni da se to, njihova obraćanja biračkom telu, njihovom bazi, se prelivaju. To što ti kažeš, sad da pojasnim, to što kažeš nešto na Pinku i na Happy-u da bi zadovoljio svoju ciljnu grupu, to se citira, to se prelije i to ljudi vide i oni se iznerviraju, pa ih dođe sledeći put još više. Eto tako najbanalnije. Ovi zahtevi nemaju veze s borom protiv nasilja u najvećoj meri. To je pokušaj opozicije da artikuliše nezadovoljstvo građana na koje računa, što je legitimno potpuno. Međutim, bilo bi okej da budu iskreni i da kažu ovo su naši zahtevi čiji je cilj slabljenje režima Aleksandra Vučića u susret izborima ili nećemo izbore, hoćemo prelaznu vladu bez izbora. A to je ono što i čujemo. A u stvari, dakle, ovo su zahtevi koji su računati na strukturno slabljenje vlasti. Koja bi pokazala svoju popustljivost, koja bi pokazala da popušta pred uličnim pritiskom i to bi bio sjajan uvod u izbore ili u pad vlade po formiranju nekih triumvirata ili koje šta već se zamislio. A šta bi bio iznuđen potez vlasti u ovom trenutku? Jesu li to izbori ili, s obzirom da evo i danas smo mogli da čujemo da je predsednica vlade Ana Brnabić nekoliko puta ponovila u Skupštini da su oni spremni za izbore? Ja ću sada biti vrlo neskroman, pa ću reći da sam 12. maja javno napisao na društvenim mrežama i to svuda podelio da su izbori rešenje. 12. maja. Među prvima sam to napisao jer ne vidim izlaz. Ne vidim politički izlaz iz ove situacije. Ovi zahtevi su nemogući da se ispune. Nemogući. Prvo, neki od njih nemaju veze sa zdravim razumom.
kao na primjer koji? Poput Gašić i Vulin. To što ja mislim da Vulin možda nije najbolja rešenje za tu poziciju, nema veze sa ovim zahtevima. Kakve veze ima borba protiv nasilja i tragedije koje su se desile sa BIOM, nemaju nikakve veze. Oni se pozivaju da je sistem zakazao, pozivaju se na moralnu odgovornost. Onda može da se traži i smena ljudi iz Visokog saveta sudstva i iz tužilaštva, jer se ispostavilo da je policija oko ovog zločinca iz Mladenovca dobro radila svoj posao, već da je nešto kasnije zakazalo. Ali ne, bolje je tražiti, lepše tražiti, bolje zvuči Vulina i Gašića. Takođe, evo imate primer zabrane realitija i Pinka i bit ću potpuno iskren. Ljudi, da vi stvarno, pa ajde neka SBB ukine Pinka. Zašto je, eto, znači SBB drži 35-40% tržišta u ovoj zemlji. Kad pričam ukupno, o ukupnoj populaciji, 35-40% ukupne populacije ljudi ima SBB, pa ukinete Pink, izbacite Pink iz ponude. A ne da imate i osnovni Pink i sve moguće kanale, uključujući sve kanale Zadruge. Eto, ali naravno da to nije poenta. Poenta je da se vlast dovede u iznuđenu situaciju, da u strahu od broja ljudi na ulici i mogućih scenarija koji mogu iz toga da proisteknu, da ispuni bar neki od tih zahteva. To se neće desiti. To se neće desiti i ono što jeste najnormalnije rešenje, to su vanredni parlamentarni izbori, očigledno i vanredni beogradski. Kome se mnogo žuri može u septembru, ko je malo prisebniji, neka sačeka proleće sledeće godine. Kome više izbori odgovaraju ovako u kratkom roku, Ljiljo? Kakav je vaš utisak? Jesu li izbori zaista jedino rešenje? Da, pa ne, nisu oni jedino rešenje. Inače, nisam nešto vrlo važno rekao, ovo je sve privremeno rešenje. Naši društveni problemi su mnogo dublji od jednih izbora. Da, da, mi smo, mislim, nedavno imali izbore i jedno vreme zaista splasne tenzija, to je činjenica da izbori to postižu, ali videli smo da opozicija zapravo želi, kako je rekao Zdravko Ponoš, miran čini mi se prelazak, odnosno mirnu predaju vlasti. Ono što on traži je tranzicija. On je to naziva tranzicijom, ali ti kad vidiš... Da, evo da, on je rekao to da nam rešenje nisu neki iskamčeni izbori na jesen. Da bismo imali normalne izbore, treba nam prelazna tehnička vlada sa mandatom da pospremi stanje u društvu. Ali je koristio dva izraza, miran i normalan. Znači, treba nam mirna i normalna tranzicija, a mirna i normalna tranzicija, kad pročitaš šta on kaže, on u stvari kaže neka nam predaju vlast odmah, a onda ćemo mi da pripremimo, i on čak kaže, moramo da promenimo razne propise vezane za izbore, što se isto nikad nigde ne radi. Znači, to je jedna kvazi revolucionarna situacija gde bi trebalo neko da predati mirno i normalno vlast koju je osvojio 10 puta zaredom na izborima sa mnogo većim brojem glasova. Dakle, to nije realistično i nije to, to je varijanta koja odgovara onome ko zna da može da dobije izbore u svakom trenutku. A opet opozicija, ako veruje u ovo što govori, ako veruje da... Jer upravo je Nikola da kad bi sad bili učinjene ove koncesije koje se traže, onda bi to bilo savršeno za atmosferu, gotov je za onu posljednju fazu anti-Miloševićevske kampanje. Znači, ako to ne uradite, onda vi... Ako vi u to verujete da je on... da je zapravo on samo silom održava ljude tu i tako dalje, onda ako misliš da mu neće niko doći u Beograd nego oni kojim je zapretio da će da izgube posao i tako dalje, onda bi trebalo da ti komotno ideš na izbore. To je pokazala sva naša politička istorija novija, da se takvi izbori se dobijaju. Ali to je, znači, ta smrt režima je... preuranjeno najavljena, prema tome cilj je da što više ljudi izlazi na ulice iz sedmice u sedmicu kako bi se vlast destabilizovala i kako bi se stvorila, kako bi ljudi poverovali da opozicija na neki način može i na izborima da pobedi. Pretpostavljam da ste videli to i da je nekoliko nevladinih organizacija
zahtevalo da se ovaj skup nade otkaže. Kako vam to zvuči? Pa to je njihov stav na koji oni imaju, na koji oni imaju pravo. Ti isti ljudi izlaze na proteste. Tako da imaju pravo da traže od SNS-a i od predsjednika šta god žele. A on ima pravo da se ne odazove. Utorak uveče smo mogli da čujemo od predsjednika Vučića da je rekao da će da izađe i da kaže kao predsjednik svih građana šta je rešenje. Dakle, hajde prvo da vidimo, dakle, nakon petka dešava se i sednica Skupštine Srpske napredne stranke. Šta očekujete da ćemo tu čuti, vidjeti? Ono što smo mogli da vidimo iz medija, da će biti novo rukovodstvo, pretpostavlja se da Aleksandar Vučić više neće biti na čelu Srpske napredne stranke. Vidjet ćemo da li će biti ili neće i ako ne bude, šta bi to moglo da ga nasledi, dakle, koji koncept, koja struktura i ono što je, naravno, ljudima uvek najzanimljivije, imena i prezimena koja bi tu mogla da se nađu. Koja imena, prezimena? Dakle, da krenemo, čekajte, ajde sad polako. Postoje na neki način i dalje, iako samo još dva dana i manje od dva dana su ostala da Skupština SNS-a u Kragujevcu, i dalje postoje tri scenarija. To je ono što javnost, koliko javnost može da zna. Da Vučić ipak ostane na čelu stranke, da ga zameni jedna osoba kao novi predsednik ili da ga zamene ko predsednice, njih troje, na primer, koji bi kao operativci vodili tu stranku. A to bi bilo ko, recimo? Mislim, tu se licitira sa imenima. Ono što, dakle, da naglasim, ovo što ću reći nisu informacije nikakve, ovo je moj lični stav, moja neka lična procena, koja može da bude vrlo pogrešna. Mislim da je nekih pet imena, 4 do 5 imena tu može da figurira. Ana Brnabić, Miloš Vučević, Bratislav Gašić, Darko Glišić i Vladimir Orlić. S tim što Orlić je zauzet parlamentom, bio bi i Marko Đurić, recimo tako da nije u Vašingtonu. Bio bi i Marko Đurić kao logično u tom nekom najužem, po meni, naglašavam, po meni najužem izboru. Dobro. Ja bih se, ako bih morao da se kladim, u slučaju onog trojica koji bi vodio stranku, to bi bili Brnabić, Vučević i Gašić. To po meni ima najviše smisla, u svakom smislu, da se ovako nespretno izrazim. Ako bi bila jedna osoba, opet pod moranjem da izaberem, bila bi Ana Brnabić, koja je, mislim, to najviše zaslužila, ali oni su odlučili da ovo drže kao veliku tajnu do poslednjeg trenutka. Tako da ćemo saznati u subotu, verujem. Ali mislite da ćemo u subotu i saznati nešto više oko formiranja ovog narodnog pokreta? Da li možemo u subotu da čujemo i to da će se SNS priključiti tom pokretu već tada ili će se to ostaviti za nešto kasnije? Pa vidite, to je stvar po koje ja, znači, ne radi se samo o tome da ja nemam nikakvih insajderskih informacija. Ja uopšte ne razumem koncept. Ja znam da Nikola, čitala sam, on smatra da je on razume ideju iza toga i možda bi on mogao da... E, pa to pitaće Nikolu, to je samo nešto kasnije. Nisam portalo. Ne, ne, znam da misli, ali ti si shvatio... Prepostavljam, mislite na ovaj tekst što je prošle godine pisao... Tačno, ti si shvatio neku unutrašnju logiku toga, ta logika meni izmiče. Ja razumem da, ne znam da li možda to i Putin radio to sa tim blokom i tako dalje. Mene je to sve iznenadilo i ja nisam razumela u čemu se radi. Znači, ne kažem ni da je glupo, ni ništa, nego ja prosto, meni to potpuno izmiče, ta ideja tog pokreta, pa će SNS da ostane, ali će da bude u pokretu, a Vučić će da bude predsjednik pokreta. Meni nije jasno kako će se to predstaviti. Možete da objasnite, pretpostavljam da gledaoci nisu svi čitali taj vaš tekst, ali hajde nam vi objasnite, dakle, vezano i za taj pokret. Dakle, vi ste čak i tu pominjali da tu postoji mogućnost da, ukoliko sve bude onako kako ste napisali, da Aleksandar Vučić ostane na vlasti do 2031. godine. Da. To sam pisao avgusta prošle godine, 8 meseci. Tako nešto. I naravno, niti sam Baba Vanga, niti sam genijalac koji je to tako. Ali hoću da naglasim da namerno nisam hteo da nikoga konsultujem pre pisanja teksta, nisam hteo da ništa saznajem od bilo koga, već nakon prvog doživljaja mog, kad je prvi put taj srpski blok tada pomenut, ja sam bio nešto kao Ljilja, kao šta je ovo, šta je ovo. I to je bilo tako plasirano na neki način, s nekim izrazima, stvarno nije delovalo ozbiljno. Ja sam prvi krenuo to da potcenjujem kada je pušteno u javnost.
Međutim, onda sam malo seo, malo razmislio i došao do nekih zaključaka da je to zapravo jedan iz ugla političkog inženjeringa, iz ugla političke strategije i dugoročnog planiranja, jedan briljantan potez. Zbog čega? Koji zaista može, ako ne bude, a uvek može da bude crnih labudova, uvek može da bude događaja koje niko ne može da predvidi, da percipira, koji remete čitavu konstrukciju. Ali ako bude sve išlo svojim najvećim mogućim šansama, tako da kažem, rezultat stvaranja Narodnog pokreta za državu, kako će se već zvati, će biti taj da će Vučić biti do 2031. na vlasti gotovo sigurno. Kažem, uvek postoje faktori koje ne možete da predvidite. Ali dobro, zbog čega to kad kažete šta... Sad da prepričavam. Ne morate u samo jednoj rečenici pa da vidim šta je, kako Ljiljan misli. SNS je na izborima dostigao svoj zenit. Brend SNS-a je dostigao svoj zenit. Više neće imati podršku kakvu je imao. Onaj broj glasova SNS po sebi neće imati. Širenje SNS-a, ali ne kroz nekakve po sebi uvek nesigurne koalicije i ulaženje u kolebljiva partnerstva. Vučić je vrlo dobro naučio tu lekciju još kao radikal, kada ga je DSS izneverio, a imali su vlast u Beogradu dogovorenu, potvrđenu. I SPS takođe. Ivica Dačić je bio njegov zapravo... U stvari ga je DSS nije nego SPS. Da, izvinjamo se. Jeste. Oni su... Da. Ali dobro, šta sad mislite? Da će sad o tom pokretu da se pridruže i neke druge stranke? Nulta tačka će biti SNS, pojedini pojedinci sa članskim kartama nekih drugih stranaka i oni bez članskih karata drugih stranaka, dakle, istaknute ličnosti i tome slično, ta nulta tačka koja će, verujem, biti vrlo ubrzo, će relativno brzo da se pretvori u prvu fazu kada će tome da pristupe, na primer, SPS i SVM, pokret socijalista i drugi koji su, kako da kažem, to neko jezgro. I mislite da će oni pod tim jednim imenom da izađu na izbore, recimo? Ono što sam tada predviđao i mislim da će biti teže da se ostvari nego što je delovalo avgusta 2022. To je ulazak jedne važnije stranke desnog centra, jedne važnije stranke građanske opcije, koje su sada opozicione, u taj pokret. Kako vama, evo, da uključim i... Možda sam bio konfuzan, jer meni su ove stvari... Tekst je dobar i vrlo zanimljiv. Nego, ja sam trebala da kažem nešto drugo. Meni je u prvi mah... Dobro, ja sam staromodna osoba koja voli političke stranke. Ja stvarno mislim da su političke stranke vrlo važne. I da treba snažiti političke stranke i volim okrupnjivanje stranaka, tako da bi trebalo da mi ovo nije strano. Ali ja sam ovo razumela prošle godine u kontekstu krize međunarodne, krize oko Kosova. Ja mogu da zamislim da u kontekstu takve krize, pritisaka oko Kosova, da ja mogu sebe da zamislim da glasam za onu grupu koja mi obećava da će da vodi račun o nacionalnim interesima, da pritom uradi ovo ili ono. I tu vrstu ukrupnjavanja razumem pred nekim velikim opasnošću. A ovako... prosto ne razumem, ja ne znam ko sebi misli kao članu Srpskog bloka. Ono što sigurno, na primjer, šta je bio problem sa onom sednicom izveštaj Kancelarije za Kosovo i Metohiju u Narodnoj skupštini, kada je Vučić zaista davao sve od sebe, bukvalno je dao sve od sebe da još neko glasa osim vladajuće koalicije za taj izveštaj. Niko to nije uradio. Baš niko. Čime jeste i prema Prištini i prema Zapadu poslata poruka da nismo jedinstveni ni oko minimalnog doživljaja zajedničkog interesa, nacionalnog interesa. Ovaj blok bi zaista, kada pričamo međunarodno, mogao tome da služi. Da jedna zavidna većina, ja mislim, sa potencijalom, izbornim potencijalom, do 70%,
ima zajednički profilisanu politiku oko naših suštinskih nacionalnih i državnih interesa. Dobro. Vidjet ćemo da li će to zaista tako da bude, ali recite mi. Još jedna mala stvar koja je meni simpatična bila u prvi mah oko tog srpskog bloga je to što ja volim da se sme reći da je nešto srpsko, znate, jer je to stvarno bilo proskribovano, to je bilo čim to kažeš, ti si neki nacoš, ti si neka katastrofa. Meni se dopala ideja da se neko usudi da kaže ajde napravimo srpski blok. Razumete? Zato što, ali mislim da je to računica gde, ovaj, gde se računa, ima stranaka koje mrtve ne bi ušle u srpski blok i to ih na neki način moraju oko toga da se izjašnjavaju i to nije loš način da ti se diferenciraš sa onim, ali izvan toga ne razumije. Ali sada pitanje je kako će na sve to uticati ono što, što nam se dešava, to jeste i pitanje Kosova, moram i to da vas pitam. Dakle, da li sada tenzije koje mogu u svakom trenutku ponovo da se jave, videli smo da, da je kosovska zastava stavljena na, na zgradu opštine Severna Mitrovica. Videli smo sada i da Gabriel Escobar je rekao, pa dobro, zašto se onda ne završe ove ostale stvari dok se čeka zajednica srpskih opština, da je to nešto što se očekuje, ne očekuje, već je obaveza prištinske strane. Videli smo odgovor predsjednika Vučića da nema šta prištinska strana da daje bilo kakav predlog vezano za zajednicu srpskih opština, da to nije ono što je potpisano briselskim sporazum. Dakle, koliko sve te stvari sada mogu i ove protesti, sve ovo što se dešava, da bude po strani upravo zbog Kosova? Pa, ja sam baš juče prišla sa Srđanom Bogosavljevićem. On je čovjek koji je, ja sam nekoliko puta bila prisutna ono pre priznanja Kosova, u američkoj ambasadi, kad on objašnjava, kad on drži briefing, kad objašnjava što pokazuju istraživanja, koliko je stalo Srbima do Kosova. I onda on kaže ovako, kad pitamo Srbe šta je, im je najvažnije, Kosovo je na petom mjestu. To je najbolje bazirano. A kad se nešto desi na Kosovu, Kosovo je odmah na prvom mjestu. E sad, ja sam poslije primetila u Wikileaksu, zato mi je to zanimljivo da spomenem, kad američka ambasada piše kući, jeli, u State Departmentu, oni kažu, Srđan Bogosavljević rekao Kosovo na petom mjestu. Nema ovog drugog dela ako se nešto desi. Znači, malo pre je rekao Nikola, ovo su planovi, ovo je logika, unutrašnja logika događaja koju on shvatio, ali tu unutrašnju logiku može da poremeti svaki spoljašnji događaj. Šta, ako sve što se desi na Kosovu može da potpuno promeni preko noći stvari, e sad pitanje je da li Kurti verovatno sa velikim uživanjem posmatra ovo što se dešava u Beogradu i ove proteste, tako da, naravno. Tako da on možda opet izmeni svoj planov, jer nije njemu cilj da promeni, da ojača. Svaka vlast, koja god da je vlast, u trenutku kad je napadnuta zbog Kosova, to je ojača. Znate, ono kao kad američki predsjednik reče u rat, pa odjednom uskoče rejtinci. Prema tome to ćemo vidjeti. Ali ja danas čitam kako možda postoji plan da se, da se napravi na brzinu neka zajednica srpskih opština koju bi vodili ovi albanski predsjednici opština koje... I mi nemamo garancije jasne. Bili u poseti Beogradu. Da, a mislim, mi nemamo jasne garancije da bi Zapad rekao, ma ne dolazi u obzir, ne mogu ovi ljudi da prave zajednicu srpskih opština. Ali mi to ne možemo da znamo, tako da tu stvarno ima mnogo nepoznati. Ovo je sada idealan trenutak da oni koji ne žele dobro ovoj zemlji da probaju neke stvari, da proturaju, da proguraju dok smo mi zabavljeni našim prioritetima. Naši su prioriteti za nas mnogo važni i ovo što govorim nije nikakva teorija zavere, ali prosto idealan je trenutak da oni koji ne žele dobro Srbiji i po pitanju Kosova nešto probaju da urade na brzinu. A šta to znači? Dakle, njima bi odgovaralo da se pojačaju ovi protesti, jer se na taj način vrši pritisak da se pojačaju unutrašnje tenzije i radikalizacije. Da se destabilizuje vlast Aleksandra Vučića. Oni bi najviše voleli, sad bit ću malo onako brutalniji, ali ljudi koji ne žele dobro ovoj zemlji u Prištini, na primer, bi najviše voleli da ubije nekoga u centru Beograda oko politike. To bi im bilo ostvarenje svih snova i da se mi međusobno zakrvimo što više. Što se, nadam se, neće desiti. Da. Nadam se i ja, naravno. Ali kako gledate Liljujne kandidaturu Jamesa O'Briena? To bih htjela da mi prokomentarišete. Da, ja sam upoznala Jamesa O'Briena ono nešto 2000-te pre izbora, kod nas slučajno, jer smo bili na grupa novinara iz Beograda, išla neki put u Vašington. On je tada bio, jeli, desna ruka Madeleine Albright, ne mora nešto naročito da znači, ali je proveo dosta vremena u tim poslovnim. Znači, on je
hajde, neću da kažem da je on sad neki grozan čovek, ali on je čovek profitirao i, jeli, u poslovnom smislu na politici koju je vodio, nema govora da on na tu politiku gleda drugačije. Opet, iz Vašingtona dolaze neki glasovi kako su neki ljudi tamo, im se čini da je Christopher Hill suviše prosrpski postao nastrojen. I da, sad moguće tu, znate, Christopher Hill je malo značajniji, malo moćniji figura, kao figura sam je moćnija, pa to možda ide na nerve desk officera u State Departmentu, što ponovo u Beogradu neki ambasador koji misli da je važan i da on može da utiče na politiku prema Srbiji. Iskreno govoreći, ne mislim da je nešto strašno značajno što se radi o Brianu. Pa dobro, pitan se to zato što je u prošlosti bio jedan od ljudi u američkoj administraciji da učestvovao u tom dijalogu Beograd i Prištine 99. Ali se žuri Americi nekako sve te poruke koje možemo da čujemo da se završi to pitanje Kosova do kraja godine, možda i zbog tih izbora američkih? Koji će biti sledeće? Moguće i zbog izbora, naravno zbog celokupnog takozvanog geopolitičkog konteksta, zbog Ukrajine, zbog smanjivanja svakog mogućeg rizika da se u Evropi nešto negativno desi ili nešto što je negativno za njihov interes, a ne objektivno, i tako dalje, i tako dalje. Tako da deluje da se žuri i deluje kao da igraju dobar loš policajac neke uloge. Da li je to dogovoreno ili zaista imaju razlike u mišljenju unutar diplomatskog stafa iz Vašingtona, to ne znamo, ali da, Christopher Hill, zaista svi njegovi nastupi su uglavnom maksimalno korektni, koliko je moguće da budu s obzirom na razlike oko pogleda, oko statusa Kosova, ali zaista Christopher Hill nastupa kao dobar policajac, neki drugi onda zaoštre, a Escobar onda daje dijametralno različite izjave za dva dana i teško je tu baš pohvatati ko šta misli. Danas je bila ova zanimljiva poseta senatora. Da, to sam... Meni je privuklo pažnju... Chris Murphy, Gary Petras. Hladno saopštenje, topla fotografija. Aha. Predsednik se konačno nasmejao na fotografiji sa zapadnjacima, ali je saopštenje, sačuvaj Bože, kako napisano. Tako da ovo i to... I to je zanimljivo. A šta biste vi, recimo, očekivali u tom saopštenju? A onda imamo Vulina koji je dan pre toga bio kod Putina u Moskvi, da. Tako da, sigurno je bilo reči i o tome. Ali nekako, dakle, ja uopšte, sad se vraćam na sam početak emisije gde je Ljilja nešto vrlo dobro rekla. Ja sam zagovornik toga. Potenciranje jedinstva je pomalo besmisleno u demokratijama. Treba da potenciramo šta su crvene linije u komunikaciji, šta je bazična pristojnost, šta je bazična ljudskost. A da se razlikujemo bez potrebe, ma o svemu, oko bilo čega drugog. Tako da... Ali da li treba kao država da imamo te crvene linije? Sad sam hteo da kažem, ali postoje određene, dakle, ljudi će da koriste, oni koji nam ne žele dobro će da koriste ovu situaciju slabljenja vlasti i društvenih tenzija za ostvarivanje njihovih interesa. Nisam zagovornik onoga što je premijerka jednom rekla, možda i predsednik, da, i predsednik, to su rekli jednom i više nijednom, strane službe to organizuju. Ja zaista ne znam da li strane službe to organizuju. Mislim da je jedan čovek iz Švajcarske to... umešaniji nego što bi trebalo, ali ne znam za strane službe. Međutim, ako su strane službe u to umešane, onda imamo jedan vrlo ozbiljan problem. I moj javni apel da se više ne govori o prizivanju nekih majdana i slično, to sve nama pravi i zaista ljudi koji kreiraju to poruke, molim ih da se malo udube u to šta rade i do kakvih bumerang efekata i u međunarodnoj komunikaciji naše države sa svetom se dovodi. Znam da sam pričao to više abstraktno, ali nema potrebe da budem konkretni. Znate šta sam propustila nekako i to kad smo pričali o SNS-u i ovoj političkoj krizi i tako dalje? Promaklo mi je to zbog čega postoji ta disproporcija između SNS-a i Aleksandra Vučića? To se videlo najbolje na sad ovim poslednjim izborima. Stvarno ja to ne umem da ocenim. Da li je nešto u načinu vođenja kampanje, da li... Mislim, stvarno je to velika razlika. I zato ja nikad nisam razumela ni tu njegovu nameru da
ovoliko godina je bio i predsjednik jedne i druge i sad više neće i tako dalje. Ja zaista to... Da, Panović je gostujući kod mene u prošlom emisiji rekao da ne treba da Vučić napušta čelo stranke, da bi mu to... Da. Ali dobro. Ovaj trenutak nije idealan, svakako, jer je nestabilnost u državi. A kako objašnjavate ovo sad ljudi koji su napustili Srpsku naprednu stranku? Kao što je Stanislava Paka, evo videli smo danas. E, to je spektakularno. Recimo, malo pre je pomenuo Nikola kako su se ružno ponašali prema Dejanu Bulatoviću danas u Skupštini, ali jeste videli kako se svi divno ponašaju prema Zorane Mihajlović, Šormazu, Stanislavi Pak, ko je još, ako da računamo, Radeta Bastu i tako. Da, to je to. Oni su tretirani s uvažavanjem. Gledala sam jednog našeg sjajnog, inače, mladog, predavača na Harvardu, kako objašnjava neki dan novinarki N1, koja je onako malo zatečena. On kaže, ovo vi ne razumete u istoriji narodnih pokreta, strašno je važno da imate elitne prebege. I sad on delom, ja mislim da on predugo živi vani u Americi, da bi možda mogao da dobro izmeri značaj, težinu ovih likova, ali on kaže to su najvažnije stvari. Elitni prebezi i treba, vaša strana treba da ih glorifikuje, da ih jedva dočeka, da ih slavi i da od toga pravi. E sad, ovi se ne čine naročito pogodni za tu vrstu slavljenja, da. Ta isti sa Harvarda je ljude koji će doći sutra u Beograd, nazvao ruljom, dok su ovi koji će biti u subotu na ulici dostojanstveni građani. On je to čak preporučio. On je rekao, pravite ovu razliku. Vi budite protest naroda, a oni nek budu skup rulje. Da, da. Da, ali ovi već to rade, mislim. Isto kao što su neki provladini tabloidi, tu želim da budem potpuno jasan, onim naslovima 10.000 mrzitelja i alkoholičari i narkomani i izdajnici, plaćenici su samo činili štetu onome koga navodno podržavaju. Tako da mislim da je stvarno potrebno mnogo više zdravog razuma i kažem elementarne ljudskosti, pristojnosti i racionalnosti, pre svega racionalnosti, ali kombinovane sa onom ljudskošću, a ne da vi racionalno koristite tragediju za svoje političke interese ili da vam prva reakcija posle tragedije bude odbrana umjesto neke druge stvari koje bi vam donele veću, na kraju krajeva i veću političku korist. Možda su bili svi zatečeni, dakle to je nešto što se... Svi su se ponašali zaista neuračunljivo, maltene, ali mislim da je neke to stanje šoka vrlo brzo prošlo. Međutim, da, i političari, pogotovo jer maltene žive na društvenim mrežama, to mislim na političare opozicije, i oni su počeli da se ponašaju tako da im stanje ljudi na društvenim mrežama kreira postupke i politike, što je po sebi tragično. Hvala mnogo što ste govorili za Euronews Srbija. Hvala vam. Evo, vidjet ćemo naravno šta će se dešavati sutra i preko sutra, pa sigurno sam da će već sledeće nedelje to biti itekako tema. Hvala još jednom. Hvala vam. Hvala i vama. Naravno, vidimo se ponovo sledećeg četvrtka, tačno u 20 časova. Prijetno.